A o trenutnoj epidemiološkoj situaciji razgovaram i sa državnim sekretarom u Ministarstvu zdravlja, gospodinom Mirsadom Đerlikom. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Čuli smo gospodina Perišića iz Niša. Da li ste u ministarstvu ili šire gledano u kriznom štabu zabrinuti zbog situacije na jugu Srbije? Pogledajte, uopšte situacija na teritoriji cele Republike Srbije je vrlo ozbiljna. Međutim, tera nas to na opreznost i na ozbiljnost što smo pokazali i u prethodnim talasima. Ono što želim da skrenem pažnju jeste da nema mesta panici. Mislim da smo mnogo iskusniji i da smo već naučili da ne verujemo koroni, ali ipak je izuzetno bitno da je zdravstveni sistem Republike Srbije potpuno spreman da odgovori svim izazovima, pa čak i Delta soju koji je poznat po toj velikoj zaraznosti. Mi smo na početku imali da jedan pacijent ili čovjek možda zarazi 2 do 3, a Delta soja ide to skoro do 8 ili do 9. Međutim, bez obzira na sve to, izgradnjom 3 COVID bolnice je zaista olakšano zdravstvenom sistemu da manje trpi. I ovo što sam sad čuo iz Niša, jeste u pojedinim klinikama isključen taj, mi zovemo, elektivni ili hladni program operacija. Međutim, trudimo se zaista da što duže održimo da se i non-COVID ili ne-COVID pacijentima pruži zdravstvena usluga kvalitetna, jer su ti ljudi ovih godinu i po dana bili zaista, ajde da kažemo, disciplinovani i trpeli su ovo što nam COVID trenutno pravi problem. A da li paniku podiže ili barem budi sumnju kada izostanu podaci o broju umrlih u nekoliko dana poslednjih? Čuli smo objašnjenje da se objedinjuju podaci, međutim u jednom trenutku je stalo, a to se poklapa sa insinuacijama ili informacijama koje su na bilo koji način proverene ili neproverene da je velika smrtnost u COVID bolnici u Kruševcu? Pa kažem, u ovako specifičnoj situaciji, kad već četvrti talas nas ozbiljno, što kažu, napada, svaka informacija je građanima od velikog značaja i može da pobudi takvu neku sumnju. Međutim, nema potrebe zaista nikomu u ovoj zemlji, a posebno kriznom štabu, vrhu države i Ministarstvu zdravlja, nije cilj da bilo šta krije. Nema mesta za nikakvom panikom i ja sam rekao malo pre, mi smo zaista spremni da pre svega smestimo sve pacijente koji su COVID pozitivni. Mi najviše primamo i u regionu i u Evropi. A da li su COVID bolnice koje su specifično građene za to dovoljno kapaciteta da pacijenti ne dolaze u teškom stanju? Čuli smo od doktora Perišića da su već najteži bolesnici već bili u nekom nižem stepenu zaštite COVID sistema tretirani, pa su u Kruševac došli već u ozbiljnom stanju, što je jedan od obrazloženja za tako visoku stopu. Strategija na početku četvrtog talasa je bila da prvo popunjavamo COVID bolnice, da što duže ostavimo takozvane naše zelene zone, da pružimo zdravstvenu zaštitu pacijentima koji nisu COVID pacijenti. Ono što ste rekli postoji. Znači, ima pacijenata koji zaista nemaju dovoljan respekt prema ovako ozbiljnoj i opasnoj bolesti, ne shvataju da je koronavirus izuzetno ozbiljan i onda se leče u kućnim uslovima, kasno se jave i u tim, ajde da kažemo, ruralnim sredinama. Ja sam obilazio i istok i južnu Srbiju i razgovarao sa direktorima. Dešava se zaista da ljudi se kasno jave i pa se jave u tim bolnicama koje nisu baš toliko spremne da pruže najkvalitetniju zdravstvenu zaštitu, ali sve naše COVID bolnice karakteristika je da primaju najteže slučajeve. To su ljudi koji dođu sa niskom saturacijom, pa ajde da kažemo sa pola plućnog krila koje funkcionišu, sa pola plućnog krila ili sa trećinom plućnog krila. To je karakteristika i za Batajnicu i za Novi Sad, ne samo za Kruševac. Mi sad ovde sugerišete jedan aspekt lične odgovornosti. Da li je to sad i državna politika u četvrtom talasu, gde Srbija sa 50% vakcinisanih punoletnih građana ulazi u možda švedski model?
Gledajte, da pre svega ću da kažem... Jako dugo gledamo da se ne dešavaju, ne organizuju sednice kriznog štaba, niti se uvode bilo kakve nove mere. Ja imam jednu malo drugačiju percepciju na tu stvar. Pre svega, mi smo dozvolili pojavom sunca i godišnjih odmora veliki luksus. Mi, kad kažem mi, građani Republike Srbije, mislim i na sebe lično. Odmah smo pohrlili da idemo na odmor i da se malo odmaramo, a opet smo išli u žarište korone. I na tim odmorima smo se ponašali tako što smo imali propusnice i digitalne zelene sertifikate o kojima se priča u Srbiji već koliko. Da li su one spremne? Zbog čega se to ne uvodi? I ponovo imam odgovor, odnosno pitanje za vas. Zašto se ne poštuju mere koje su na snazi? Zašto se ne kontroliše poštovanje mera? Mislim da u ovoj zemlji mi svi treba da budemo inspektori sami za sebe. Znači, da li je to onda državna politika da smo svi odgovorni za sebe? Ne, nego, i druge države su tome pribegle. Hoću da kažem da mi svi treba da pokažemo mnogo više ličnu i kolektivnu odgovornost. Ako stavimo na jednu stranu državu kao instituciju, kao i izvršnu i sudsku vlast, sa druge strane građane, imamo isti cilj. Imamo jednu državu koju moramo da čuvamo. Ajde, šta je uradila država za nas građane? Izgradila 3 bolnice, kliničke centre, nabavila vakcine. Znači, sve bolnice su spremne da leče COVID pacijente. Sa druge strane, mi smo se malo neodgovorno ponašali i pored milionskih doza vakcina, mi smo se odazvali na vakcinaciju sa 53% prve doze i 51% druge doze. Vršimo bespotreban pritisak na krizni štab. Krizni štab je već doneo mnogo mera koje se prosto ne poštuju. Ali te propusnice, mnogi stručnjaci kažu da je to jedan ozbiljan motivacioni alat za povećanje obima vakcinacije. Samo da završim, vi kažete, ali se i ne kontrolišu. Iskreno da vam kažem. Koliko se ne poštuju, nam bi trebao puk vojske koji bi kontrolisao sve one koji ne poštuju. Što se tiče COVID propusnica, premijerka je bila vrlo jasna. Znači, COVID propusnice su faktički spremne, čeka se definitivna odluka. Šta je definitivna odluka? Znači, da se vidi gde bi mogle one da se upotrebe, da se ispune svi ustavni uslovi, da nam pravnici u ovom smislu kažu ovde se ne krši ustavno pravo građana, jer zaista ne želimo. Mi od samog početka videli ste dobrovoljna vakcina, ono što stvara po meni potpuno nelogično, besplatna i bezbedna vakcina. Oni kažu, čim su one besplatne, one su nešto sumnjive. Mislim, pogrešna percepcija ljudi. Pa država jeste uložila milione i milijarde eura upravo da pomogne stanovnicima Republike Srbije da ne plaćaju svojih džepova. Dobro, ali dok se čekaju pravna objašnjenja za COVID propusnice ili bilo koje druge mere, mi vidimo da je zapravo plato zaraze u četvrtom talasu prošle nedelje postignuto. 4 dana zaredno smo imali 7.500 na otprilike jednak broj testiranih kao i danas. Sad je taj broj nešto manji. Da li to znači da smo zapravo zakasnili za bilo kakve mere u ovom talasu i da čekamo da on prođe kojom god brzinom prošao? Ne mogu se složiti sa odgovorom da smo zakasnili. Odustali? Ne, nismo ni odustali ni zakasnili. Zaustavljanje širenja infekcije, mi tu nikad nećemo zakasniti. Što se tiče samih COVID propusnica, one jesu jedan od modela, ono što ste vi rekli, da motivacionih modela. I ono što je nama najvažnije bilo jeste da tu pravnici kažu nema nikakve diskriminacije. Znači, država će zaista sve učiniti da uspostavi kontrolu nad epidemijom. I jedino što moramo non stop apelovati jeste da ni COVID propusnice, ni nove mere ne mogu uticati toliko kvalitetno koliko vakcinacija. A da li je školstvo diskriminisano? Ne, zašto? U svim ovim situacijama. Pa zato što je napravljen taj semafor sistem koji se čini prilično strog i koji se prilično strogo i primenjuje, dok sve ostalo je dosta opušteno. Znate šta, nama je svaki život u Srbiji izuzetno važan. Vi znate da jedan izgubljeni život ne postoji
Ne postoji ništa što bi moglo da nadoknadi taj život i u bilo kojem smislu. Posebno životi dece. S obzirom da Delta soj napada nevakcinisane i mlade, ta populacijona grupa nam je vrlo osetljiva i ove godine, kao što primećujete, mnogo je država ozbiljnije, ne kažem da je prošli put neozbiljnije, ali mnogo se ozbiljnije pristupilo i sa zelenim semaforom, i Ministarstvo prosvete se još više uključilo, Institut Batut. Želimo da zaštitimo decu sa jedne strane, a sa druge strane da vratimo decu tamo gde im je prirodno mesto. To su njihove učionice, njihovi učitelji, jer se pokazalo da se nivo znanja u samim školama, učionicama je mnogo kvalitetniji nego online. Tamo, kad primetimo da koronavirus ugrožava našu decu, moramo preći na kombinovanu... Ali to ne primetimo u kafićima i restoranima. Ta ista deca i nastavnici vide tu primenu mera po drugim javnim mestima koje su drugačije nego primena mera u školi. Pa slušajte, sad je to individualno, koliko ko, ono što sam malo pre rekao, imam osjećaj da ljudi vrlo malo respektuju, da li više nesvesno, iskreno, nego svesno koronavirus. Mislim, ovih godina i po dana i sve ono što nam se desilo izgleda da nije bilo dovoljno da većina ljudi, a to je negde od 43 do 45%, nije shvatilo koliko je korona ozbiljna i imaju slab respekt prema toj bolesti. I ono što je najvažnije, jedna grupa tih antivaksera koji nisu procentualno u nekom velikom broju, od 7 do 10%, ali su mnogo glasniji i sad ljudi misle da ima u Srbiji 50% ljudi su antivakseri. Nisu. Ja sam zaista čuo i video istraživanja gde ovih 43-45% se nikad nisu izjasnili da se neće vakcinisati. Ali oni sve oklevaju, ajde ovo će proći. Ljudi, morate znati da ćemo mi sa koronom se boriti još nekoliko godina. Nemojte da oklevate i mislite da će ovo proći i da vi se nećete vakcinisati. Jedini način da se spasimo, da se vratimo normalnom životu, jer je svima nama ovo više već preko glave, iskreno vam kažem. Vakcinišemo se, dali smo preko 6 miliona doza, nikom ništa nije bilo od vakcinacije, a imamo svaki dan, evo vidimo već podatke, da nam umire od 30 do 40 ljudi i da je u tim bolnicama i među tim umrlima 95% nevakcinisani. Zar to nije dovoljan razlog da se javimo prvom vakcinalnom punktu i da se vakcinišemo? Hvala vam puno, gospodine Đerlek, na vremenu koji ste odvojili za naše gledaoce.